Zdrav! Vreme je za najnovije priče iz života poznatih, a vi znate šta to znači. Počinje još jedan detoksik. Hoćeš li ti, Dunja, moći da me sprečiš da tebe ne maltretiram i kao što sam poznati zlostavljač, sada si ti sportski radnik, da li ti garantuješ publici da ćeš me prebiti ukoliko budem probao? Molim te. Ja redovno treniram baš iz tog razloga, ali da mogu Čedu da kaznim ukoliko ne bude bio dobar. Dunja. Pa to je na njima, mislim, ja ne koristim i ja sam protiv toga. Tako da, ako oni misle da je to za njih okej, neka nastave. Čeda Čvorak, osnivač grupe Luna, kako sam tvrdi, konačno može sa ponosom da predstavi novog saradnika dobro poznate ekipe. U pitanju je pevačica sa ozbiljnim radnim iskustvom koja pretenduje da grupu vrati u samu žižu javnosti. Grupa Luna postoji više od dve decenije na muzičkoj javnoj sceni, a frontman iste Čeda Čvorak predstavio nam je novu pevačicu Dunju Flash. Na samom početku smo je pitali i kako je sarađivati sa Čedom, kao i da li je strog. Meni je super, ja Čedo poznajem već dugi niz godina, tako da to meni nije nepoznanica, da je on veliki profesionalac. Izuzetno se cenim i poštujemo, baš dugi niz godina se znamo, tako da meni ova saradnja kao i prijateljstvo nekako potpuno prirodna. Hoćeš li ti, Dunja, moći da me sprečiš da tebe ne maltretiram i kao što sam poznati zlostavljač, sada si ti sportski radnik, da li ti garantuješ publici da ćeš me prebiti ukoliko budem probao? Molim te. Ja redovno treniram baš iz tog razloga, da mogu Čedu da kaznim ukoliko ne bude bio dobar. Hvala ti, Dunja. Naplati mi sve što sam učinio tako kao zli Čeda. Ne, ja ću u stvari da naplatim sve za one bivše. Hvala ti. To treba sve ove bivše što su otišle, ja ću njihove pare da uzmem. Navijajte, znači, za Dunju da ona izvrši pravdu. Ja ću da uzmem vaše pare, ništa vi ne brini. I da me prebije kad budem probao da zlostavljam. A ako ona me ne bude zlostavljala, onda druži, će pitanja... Onda će se žali društvu za zaštitu životinja. Naravno, i kad me budu pitali da li te Dunja maltretira, da, ja ću reći možda, vidjet ćemo. Tako da, drago mi da sam jačeg od sebe dobio, tako da, eto, ja poznati nasilnik, pošto sam ja ogroman, krupan, što vi vidite, veoma nabildovan, što se vidi, užasno istreniran, osposobljen da maltretiram. Trbušnjaci su mu tu, samo što su dobro tapaci. Pa dobro, ali kakav sam bio, sad sam dobar. To su te izmučile. Pa nisu, nego mi je rekao jedan prijatelj, kaže, sad iskoristi Dunju i treniraj da se zategneš, jer on je sportski trener. I uskoro, evo sad kad lepše dane vreme, stvarno ću da idem i snimat ću se kako me maltretira, da imam dokazni materijal. Luna je svojom muzikom obeležila jedno vremensko razdoblje, a kroz grupu je za 26 godina postojanja prošlo dosta pevačica, te nam je frontman otkrio i zbog čega. Saradnja je čudo i ona se razvija ili ne razvija. A kad se razvija, može u pozitivnom pravcu, može u negativnom. Znaš, mislim, taj simbioza ljudi je u stvari odgovor na uspeh ili neuspeh. Ali tu nema krivih ili ispravnih. To ili radi ili ne radi. Tako da svaka saradnja je na neki način oročena da preraste u uspeh ili neuspeh. Ili pa nije nešto. Tako da to nikad ne može znati. Naravno da je teško uvek i teško i pevačicama, vratno, kad se odluče za saradnju, jer oni ne znaju šta da očekuju. Oni koje previše očekuju, previše se razočaraju. Nijedna pevačica ne bi trebala da uđe u grupu, da ne razume da ona treba da pokrene svojom pozicijom koju dobija, jer tu, da je pokrenuto bez nje, ne bi trebala ona. Onda bi ja doveo kumu moju, na primjer, ili tetku, ili ujnu, i sve pare ostale kod mene. Moram da dajem pevačici, na primjer, kad bi to tako išlo, ali ne ide tako, jer imam virtualnu pevačicu, na primjer, kao... Zamišljajte. Ne, hologram, na bini hologramsku, neku Laru Croft, razumeš, ali tako to ide. Mislim, ljudi malo previše to doživljaju ozbiljno i onda kao napadaju ili porede ili tako, ne znam, glupe komentare šalju, ali mi smo rešili da pravimo klipove u buduće kako reagujemo na komentare kad čitamo. I danas smo ustanovili da nas to beskrajno zabavlja. Što više idiota, sve nam je zanimljivije i smešnije. Zamisli, za nju kažu krš. A da Bog da svako ovako krše ima. Kao, brate, kaže, komentar kaže, ona se raspada za njih 20 godina. Da Bog da svakom se raspadala ovakva jedna. Ako je to dotle došlo. Razumeš? I onda kako da se ne smiješ? Vidiš da je tebi smiješ. Evo, i snimate se smije. Znači, stvarno je zabavno. To je kao dobar vic. Čeda i Dunja skromno smatraju da ni jedna aktuelna muzička grupa ne može sa njima da stane rame uz rame. Pa
Pa ne postoji, zato što je tržište zaista uništeno, postoji samo narodna muzika, reperi koji sarađuju možda sa nekim narodnjacima i tako neki bendovi koji uglavnom sada i sviraju, kao što znate, narodnu muziku. Kolonija, kolonija iz Hrvatske. Ali ona nije naša. Da, pa dobro. Dakle, od naših nema, mi smo jedinstveni po tome. Posljednji Mohikanci, nećemo odustati, verujemo i borimo se za to. Da mi imamo dobar ritam, dobru energiju, dobro će biti atmosfera na našim nastupima i ljudi će se lepo provesti, to je ono što je zagarantovano. Ne može neko da vas voli ili da vas ne voli, suštine da trajete. Čedin, mislim, Luna traje dugi niz godina, ja također trajem, da li kao plesač, da li kao koreograf, da li kao voditelj kad sam radila kao pevač, znači trajemo. Ono što i živimo od ovog posla, dakle, sigurna sam da postoje ljudi koji vas vole i oni koji vas ne vole. Pa dokle god je to tako, dobro je, najvažnije je da niste ravnodušni. Zid plača je naziv nove pesme pevačice Nadice Ademov. Za kratko vreme pesma, ali i spot u našoj produkciji, broje milionske preglede. Otkriću vam jednu malu tajnu koju će vam Nadica u intervju koji sledi potvrditi. Ovo nije sve što vam je lepa i talentovana pevačica pripremila. Moru ljudi, ja sam te našla, sreću sam poznala. Pevačica Nadica Ademov odlučila je da nakon deceniju duge uspešne karijere obraduje publiku prvim albumom. A iza velike većine spotova će stajati muzička produkcija koju je pevačica sama odabrala i za koju tvrdi da je jedna od vodećih na Balkanu. U nastavku nam otkriva kako i zašto se odlučila baš za nas, za Toksik. Pa zato što sa njima već radim dugi niz godina i stvarno do sada nikada nismo imali loše, doduše ja nisam imala loše iskustva sa njima i ne bih promenila nešto što je dobro. Da ne valja, verovatno bih se okrenula nekome drugome, ali zato sam ja tu i svi ste vi divni i predivni i zabavno mi je sa vama da radim, odgovorni ste, ja kada kasnim, vi to umete da pokrijete, tako da sarađivat ćemo još dugo. U jednom od spotova za novu pesmu naći će se ulozi glavnog glumca Jovica Vasić, skromni dečko iz javnog komunalnog preduzeća koji je popularnost stekao na društvenoj mreži TikTok. Posle 10 godina moja publika je zaslužila da ja njima poklonim album i stvarno sam se potrudila da to bude kako dolikuje, jer je ipak prvenac i stvarno sam dala sve od sebe da ispratimo kako je Bog rekao, što bi se reklo, i verujem da će to da bude fantastično, jer je i dobra ekipa i za mene i sve to. A što se tiče Jovice, Dejan Milićević je došao na ideju Jovice, ja uopšte nisam ni znala o kome se radi, ali kada smo ga upoznali, mislim, ono, dečko je stvarno divan i mogu da kažem da je imao tremu i da je za njega ovo prvi put i da nikada se do sada nije snimao, ali bio je odličan stvar. Kaže da će moje ispuniti snove. Nekada su Nadicu poredili sa pevačicom Janom. Danas njih dve imaju duetsku pesmu i veoma su dobre. Verujemo da je Nadici ta paralela na samom početku karijere imponovala. Naravno da, ona je žena neko koja gradi svoju karijeru bez ičije pomoći, što bi se reklo, bez ikakvih sponzora itd., da ne nabrajam šta sve ima. Ona je žena koja se izborila sama za sebe i uspela je i to je to, prvenstveno što je divan pevač, mislim, to je ona pokazala sa svojim hitovima. Kao i svi mi, pevačica ima jedan porok, te nam je priznala i da je zbog toga ljuta na sebe. Pa, samo cigarete. To mi je najžalije što sam ikad uradila u svom životu, ali dobro. Iako pored cigareta nema drugih poroka, pitali smo je kako komentariše njene kolege koje imaju više poročnih navika. Pa to je na njima, mislim, ja ne koristim i ja sam protiv toga. Tako da, ako oni misle da je to za njih okej, neka nastave. Učinilo nam se da se pevačica razbesnela kada smo je postavili pitanje o elitnoj prostituciji, a evo i zbog čega. Ne znam od kad je prostitucija postala elitna. Naravno da sam protiv toga, ali ljudi verovatno sa time što se bave je kod nas to normalno.
ne bih dalje ništa da komentarišem, svako radi ono što treba da radi, što, verovatno da ti ljudi ne znaju ništa drugo sem toga da rade i to. Zagolicala nam je maštu odgovorom o svom emotivnom statusu. Nije želela da otkrije ni da li je zaljubljena. A sudeći po njenom izgledu i osmehu, mi verujemo da jeste. Možda? Jel tako izgledam? Pa moguće. Vreme će da pokaže svoje. Hvala vam na pažnju. Budite uvek u centru dešavanja. Čitajte Toxic Portal, pratite nas na našem YouTube kanalu i naravno ne menjajte kanal. Doviđenja!